Maja Živanović, učenica 8.1 odeljenja osnovne škole Milan Hadžić u Vojki, proglašena je za đaka generacije. Išla sam na brojna takmičenja od matematike, istorije, biologije, ali najveći uspeh sam zabeležila iz hemije. U 7. razredu otišla sam na republičko takmičenje i iz muzičkog sam osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju, takmičenje FEDEMUS. Muzika i hemija, ide li to zajedno? Pa, za neke ne, i hemija je za neke veoma težak predmet, ali meni nekako najviše ide, najviše to volim. Da li to znači da ćeš se baviti hemijom u budućnosti? Pa, planiram tako. Šta planiraš da upišeš? Planiram da upišem gimnaziju u Staroj Pazovi i posle toga Hemijski fakultet u Novom Sadu. Maja kaže da je uvek na času pažljivo slušala svoje nastavnike, redovno učila kod kuće, aktivna je u folkloru, stizala i u muzičku školu, a mlađim učenicima poručuje. Ako žele to, onda će se truditi, a ako idu na takmičenje, onda stiće jedno lepo iskustvo najpre i druženja će biti odlična, a steći će i neko znanje. U ovoj generaciji ukupno je 60 osmaka, a pored Maje još je 6 nosilaca Vukove diplome, a 18 učenika je svoje osnovno obrazovanje završilo sa odličnim uspehom. Na dodeli svedočanstava Vukovci iz 8.2 pričali su nam o tome kako je biti odličan. Pa meni je bilo teško, ali kad nešto hoćeš, vrlo lako dođeš do svog cilja. Koliko si vremena provodila učeći? Pa svaki dan 2-3 sata. Koliko se uči, šta je bilo najteže u školi? Pa nauči se puno, ali ako se potrudimo možemo brzo naučiti i najteži predmet je možda, pa ne znam, možda fizika. Ali nije ni ona bila toliko teška, samo smo se trebali potruditi. Planiram da upišem za farmaceutskog tehničara u Sremskoj Mitrovici. Nismo čuli o tebe, kakvi su tvoji planovi? Isto farmacija u Mitrovici. I još jedna devojka, da li ti upisuješ farmaciju u Mitrovici? Ne, ne upisujem. Pa gimnaziju ne. Bilo je potrebno dosta učenja, ali opet kad nešto naučiš ti znaš da će to s tobom ostati zauvek. I tako od 1. do 8. razreda? Da, tako. Poput naših sagovornika, većina osmaka će svoju osnovnu školu pamtiti po drugovima i raznim školskim dogodovštinama, ali sigurno će toga biti još i za vreme srednjoškolskih dana, samo još da u julu u prvom upisnom roku upišu svoje željene škole.